U Gradskoj agenciji za saobraćaj podsjećaju da su sa izdavanjem personalizovanih kartica krenuli još 15. aprila, što je određeni broj putnika iskoristio i izbegao gužve. Radili su tvrde i za dva praznična dana kako bi izašli u susret građanima. Međutim, iako su preduzete sve neophodne mere, zbog nove procedure stvorila se gužva. Ovdje je katastrofa, ja zaista ne znam, ovo je već, da, čekamo jutros od 7 sati ovdje. Došli smo u 19:30, evo, sad je već 22:30, mi smo dalje ovdje. Pa 6 i pol dolazim u red, kako stignem, tako izađem, nikako, ovo je užas. Ja sam navikao 40 godina čekam u red, za sve pomalo. Nadležni kažu da je zbog nove procedure u ovom trenutku potpuno nemoguće ubrzati postupak izrade personalizovane kartice i mole građane za razumevanje i strpljenje, navodeći da je ovo poslednja gužva i da će u buduće sve biti pojednostavljeno i brže. Potražnja za nepersonalizovanim karticama je velika, a njihova prodaja i dopuna traje svega nekoliko sekundi. Sa druge strane, u ovom trenutku mesečne karte za maj nabavio je rekordan broj građana uz napomenu da za izdavanje personalizovanih karata ima još interesovanja. Došlo do gužve iz razloga što je praktično zbog izrade same kartice, vreme izrade kartice u proseku traje 6 minuta. Mi jedino možemo ovde da izrađujemo u Gradskoj agenciji za saobraćaj tu karticu, dok se na spoljnoj prodajnoj mreži radi dopuna tih kartica. Tokom izdavanja personalizovanih karata svaki korisnik mora da bude fotografisan ili da mu se skenira postojeća slika, da se skenira ili očita lična karta i unesu podaci, potpiše saglasnost i dopuni karta za mesec maj. Taj proces je veoma dug i fizički je nemoguće ubrzati postupak, iako je iznajmljena savremena oprema za ove namene, kažu u Gradskoj agenciji za saobraćaj. U ime Gradske agencije to mogu da potvrdim, neće biti ovakve gužve jer je samo prilikom izrade ovih kartica je obavezno uneti te podatke koje neophodno uneti u bazu podataka, a svaka sledeća dopuna će znatno kraće trajati i moguće da se obavi ta dopuna i bit će moguće obaviti na spoljnoj prodajnoj mreži. Nadležni naglašavaju da su ovo poslednje gužve u vezi novog sistema kupovine karata za gradski prevoz. Gužve koje nastaju su očekivane, ali ne postoji drugi način da se za kratko vreme izdaju kartice velikom broju korisnika. Nakon izdavanja kartice više neće biti situacija da korisnici koji dolaze iz drugih delova grada i čekaju kao do sada. U budući će moći da dopunjuju svoje nove kartice i na 80 prodajnih mesta. Inače, građani mogu da kupe nepersonalizovane dnevne ili dopune kartice na prodajnim mestima u pivari, na autobuskom stajalištu kod Uzora, Šumaricama i u trafici u ulici Kralja Petra I kod Kifle.